Haos ne prestaje. Strpljenje i nivo tolerancije za drugare je na nivou nule zbog krađe krompira, luka i kafe. Kratak fitilj ukućen je doveo do nove svađe Mensura i Drapašića i Marka Đedovića. Marko optužuje Drapašića da je ukrao Brendonu jaja dok je on to negirao. Idiote, ja sam jaja donao iz štale. Naglašavao sam tokom sastanka da mi imamo samo jaja. Pazi šta pričaš, ako hoći da ukradem jaje, ja ću ti ukrasti na tvoje oči. Brendone, misliš li da bi ja krao jaja? Nemoj da veruješ u gluposti, pričao je besno Mensur. Opušteno, kogod da je, ne nerviram se, rekao je Radonić. Na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge dostupna vam je cela ova situacija. Da će ovo dobro proći, verujemo da neće.